Idem kod bracike u kafanu, tamo nam je i bracika. I sad čekamo autobus i čekamo da krenemo. Dobar dan, dobrodošli ispred autobusa! Ćao za vlog! Zdravo! Jedno mahanje! Zdravo! Ćao! Dobar dan, predsjedniče, pozdrav, jedan veliki, ajmo svi aplauz za predsjednika! Izašli smo iz autobusa, kiša pljušti krajnje, ali moj vlog sa kiša pljušti. Jo, evo ovdje neke lepe medice, evo je naš lepi autobus. I mi smo lepi. Prelepo. Kisnemo, čujemo se kasnije. Jo. I ljudi, evo nas na sceni. Sada smo na tehničkoj pobudi. Ne znam da vičem. Jevićka. Strava. Aha. A ti to snimaš? Malo. Ja samo za sebe, za svoju arhivu. Ljudi, idemo sada da se spremamo. Flex života moga, to sad ne vidi, jer sam i ostala za kopčam jelek. Prvi put u svom životu. Presrećno. Idemo, evo, na binu. Jelena, pa teža mi kesa mi poporuke. Dobrodošli na binu. Neko da me vidi da mi se smeje. Da, vidimo se spremni, čao! Idemo, igramo. Ovako da uđemo. Sve se prosto vidi. Konvertica, autobus iza nas. Taj zvuk je perfekcija. Završili smo, došli smo da jedemo i da pušimo, da pijemo sok i kačemo odrlice i tako dalje. I Nemanja hoće da nas minira, ali neuspešno. Ostavite moj vlog na miru. Vodu obrž golemu. Jo!
Ja! Mirjana! Velka! Da je u srcu pucalo, ma reci gde je zapelo. Ili pređi ili me pusti sad. I hvala svima što ste pratili ovaj jako dugačak vlog iz Lozovika. Molim vas, ušli smo u autobus. Gde je Jelena? Gde je Jelena? Gde je Jelena? Danas su za turnejem. Prelepost! Među dve planine. Bilo se! To je prvi kod, se mora da pojaš. Petro, spavaj! Da! Opa! Da li mi ćeš da dao da otvoriš YouTube kanal? Znaš ti koji bi materijal imala? Ja bi danas imala za vlog od 45 minuta. Ti bi imala za vlog, mazde. Godina, a nigde aspirina, sinoć bila sam sa tobom pijana, na podu posterina, u sobi punoj dima, slika poznata, to je prevara. Je, da vidim da to naopako, 3:32, prelepo. Beograđani ostaju u BG-u, a ja nastavljam dalje, evo ti, hvala, a ja nastavljam dalje za Pančevo. Ova noć nema kraja, jedno čekam dođu kući da skinem ove roletne na sebi.